Rekao sam ti šta će se dogoditi ako to napraviš i evo, napravi si, tako da pazi me se, klošar. Ja video kao, ma snimio neku reakciju sa Goldenitom, Goldenito ja snimio i TikTok i on je kao, on kao preti Goldenitu, rekao sam ti šta će biti ako ovo uradiš. Kao, brate, mi Goldenito i ja nismo zajedno. Goldenito i ja se znamo od 2017. Družimo se od 2017. Imamo tada klipove. I ti si došao tu da pričaš Goldenitu šta će biti ako on snimi video sa mnom, a mi nismo ni zajedno. Niti Goldenito i ja, niti Renato i ja.